Nastavljamo sa 41. stihom. Ajde se molim. Bože, hvala ti govori nam. Bože, hvala ti na jednostavnosti tvoje reči. Bože, hvala ti na radu tvojeg duha. Bože, samo te zovemo da čitamo tvoju reč. Bože, ti jačaš našeg unutrašnjeg čovjeka, tvojim svetim duhom, Bože. Molim se da služi nam danas, Isuse. Nahrani nas duhovno, molim te u tvoje ime, Isuse. Amen. Znači, ako sećate, prošli kad ste sreli, znači kad smo proučavali prvu kraljima, znači videli smo kraj Ahaba, znači najgori kralj u Izraelu u istoriji, znači ovoj istoriji kraljeva, jeste bio Ahab. Videli smo, znači posmatrali smo njegov život, događaje u njegovom životu, šta je bilo, šta nije bilo. I stvari, prošli put je bio kraj. Znači on je poginuo u bitci, tako je Bog rekao. Nije slušao Boga, ako sećate Josafat, koji je kralj u Judinom carstvu, je došao, prešao je granicu, bio je prijatelj Ahabu. I ako sećate, Ahab je pitao njega, dođi samo da se borimo. On kaže, ajde moli se prvo, laži. Ajde vidimo šta Bog hoće da kaže. Okej, Ahab je skupio 400 svojih proroka i svi su prorokovali isto, da ići ćeš u borbu i pobedit ćeš. Bog će ti da neprijatelje u ruke. Uglavnom, naš Jozafat, čovjek koji hoda s Bogom, kralj iz Jude, bilo mu sumnjivo sve ovo, tako da uglavnom je rekao, ima još nekog, ajde pozovemo još nekog proroka koji će stvarno da ti kaže šta je Božja volja. I uglavnom, pa ima još jedan, taj me mrzi, razumeš, Miheja, on mi uvek govori nešto suprotno, ali ajde ga pozovemo, kad si rekao, i pozvali su ga i normalno rekao i umrećeš. Znači ako odeš u to borbu, Bog će dozvoliti da izgubiš zbog toga što tvoje srce je protiv njega. A ovaj lupa gluposti, stavite ga u zatvor i kad se vratim bezbedno, on će da vidimo. I on je rekao, ako se vratiš bezbedno, ja sam lažao, on lažni prorok. Glavno to se desilo da otišao na ratište, preobukao se, hteo je da neko izbegne Božoj suverenoj volji tako što će se probuče, skinuće, znači to kraljevsko odelo za borbu, uzeće odelo običnog vojnika, tako da ga nisu prepoznali neprijatelji, a su videli da neko je slučajno uzeo i znači odapeo luk i strelu i strela ga je probola i glavno je poginuo. Nije slučajno, znači što je Bog tako rekao, nije slušao Božju reč, nije verao Božem proroku i to je kraj Ahaba. I uglavnom, to su videli prošli put, prošle nedelje, sad nastavljamo sa 41. stihom. I kako, znači jedno vreme su proučavali samo ono što se dešavalo u Izraelu. Znači tamo gde su 10 plemena, sad idemo na drugu stranu, tamo gde su 2 plemena, idemo u Judu, pošto je carstvo podeljeno na dve strane, i posmatramo kralja Jozafata. Ako se sećate, zadnji put kad smo proučavali Judino carstvo, proučavali smo Azu, on je bio onaj kralj kom je Bog rekao da ludost je činio Azo, zato što da se nisi pouzdao u ovu vojsku, ja bi uzeo i napravio veliko delo kroz tvoj život, zbog toga što Božji oči idu po svoj zemlji, i gledaju srce koje je ispravno prema njemu, da je pokazao svoju silu kroz taj život. Aza je bio super kraj, ali napravio kiks tako što pred kraj svog kraljevanja se pouzdao u vojsku koja nije izraelska, platio ih je da budu njegova vojska da bi mu pomogli u borbi. Bog kaže, što si nisi pouzdao u mene? Ali dobar je bio kraj. Uglavnom, to je bio Aza, sad njegov sin je Jozafat, i prošli put smo videli, znači, to je taj kraj koji je otišao kod ovog Ahaba i bio mu je prijatelj da ga neko privuče ka Bogu, jel'a? Na tankom ledu je hodao, ali na neki način Bog je koristio u životu Ahaba da čuje jasnu Božju volju i Ahab nije slušao ni onda, jel'a? Uglavnom, sada posmatramo njega. Tako da, Izrael, s ove strane pustimo ih, i sada gledamo, znači, šta se dešava u Judi. 41. stih kaže, a Jozafat, sin Azin,
zacari se nad Judom 4. godine carovanja Ahaba nad Izraelom. Znači, ako pratiš datume neke, onda možeš da vidiš, znači, prilike koje to je bilo vreme. I kaže, imaš Jozafat 35 godina kad poče carovati. Znači, čovjek ima 35 godina kada je pohao, kada je bolje ovako, jel? Kada je počeo carovati i kaže, znači, carovati 35 godina u Jerusalemu, mati mu beše ime Azuba, kći Salajeva, i hođeše putem Aze, oca svojega, sasvim, i na odstupi od njega čineći sve što je pravo pred Gospodinom. Znači, Aze je hodao pravo pred Gospodinom, jeste da imao taj kiks na kraju, ali uglavnom kaže, kada Biblija opisuje Jozafata, kaže da je hodao super. Znači, hodao je sa Bogom, sve je bilo u redu. I vidjet ćemo stvarno poseban čovjek. Jozafat je posebna osoba. Bog je koristio na poseban način, jako dobar primjer. Tako da, dok budemo proučavali ovo veče, vidjet ćemo naš njegove, naš inačka dela. I kaže, 44. stih, ali visine ne oboriše, narod još prinošaše žrtve i kađaše na visinama. Znači, ovo je možda nešto negativno što je ostalo, u toga što na tim visinama su se slavili, znači, ti lažni bogovi, Aštaroti ili Balovi. Uglavnom, često bi se slavili Bog na tim visinama, tamo bi mu žrtvovali, a sad nije potrebno, pošto su imali u Jerusalemu mesto slavljanja, imali su hram, tako da ovo je možda ostao neki rep koji možda ovaj čovjek još nije rešio, ali je rešavao stvari. Nije stigao dotle, ja pretpostavljam. Vidjet ćemo da kako budemo proučavali. Znači, ovo je nešto negativno. I kaže 45. stih, i učinio mir Jozafat sa carem Izraelovim, to su videli prošli put, sa Ahabom je napravio neki savez i otišao da mu pomogne i, znači, teo da mu pomogne neko da se izvuče iz tog užasnog stanja. I kaže 46. stih, a ostala dela Jozafatova, junaštva što učini, i kako vojeva, nije to zapisano u dnevniku careva Judinih, zapisano je, to ću nas da pogledamo kasnije, to je u drugoj dnevniku u 17. glavi, pa skroz u 20. glave, imaš, znači, opis detaljno šta je radio Jozafat. Ovde možda imaš samo par stvari, tamo imaš detaljan opis, tako da ako te zanima, možeš kući da pogledaš, da način da pogledamo, da preletimo preko tih glava na brzinu, pošto ima puno, ali da vidimo, da osetimo, znači, stvarno šta je Bog radio u tom vremenu. Bilo je posebno vreme. Tako da vratimo se nazad drugog krajeva, samo idemo dalje da završimo, znači, ovaj deo ovde u prvoj kraljima. Kaže, i on istrebi iz zemlje svoje ostatak Adžuvana, koje bijaho ostali za života Aze, oca njegova. Ovi Adžuvani su ljudi koji su bili sveštenici, koji su, znači, njihov zadatak je bio da služe tim lažnim bogovima i bili su prljavi ljudi. Znači, odvratni ljudi. Danas, znači, bi ti bilo odvratno da se rukuješ takvim ljudima. Uglavnom, kaže da ih isterao ih iz zemlje. Znači, rekao je, vi tu nemate, niste dobrodošli. Zašto vi ste oni koji promovišete te lažne bogove, tako da, aj zdravo. Dobru stvar je uradio. Kaže dalje, u to vreme ne beše cara u Idumeji, nego beše namesnik cara. Ono što to znači, ovaj stih Idumeja, to je, znači, jedan deo koji nije deo Izela ili Edom, o njima se sigurno čuo, to znači da je Edom pripadao Izraelu. Da su imali neki savez, da su Edomci plaćali takse Izraelu. Bili su sluge Izraela, što isto je neverovatno u istoriji Izraela. Znači, Jozafat je napravio nešto veliko. Bog je koristio da oni koji su bili okorili neprijatelji Izraela postanu neki načini saveznici Izraela. I kada je 49. stih, Jozafat načini lađe Taršiške da ide u Ofir. Ofir je mesto u Jemenu, dole. Kaže, po zlato. Ali ne otidoše, jer se lađe razbiše u Azion Gaberu. Ovo je jako zanimljiv stih.
ali znači, vesti, kada tada reče Ohozija, sin Ahavu. Ohozija je čovek koji je počeo da bude kralj nad Izraelom, on je sin Ahaba, ovog zlog kralja, koga su on proučavali. Znači, kaže ovaj kralj njemu, ej, pa mi su prijatelji, jel da? E, slušaj moj savjet. Kaže, neka idu moje sluge sa tvojim slugama na lađama, ali Jozafat ne hte. Znači, ajde ja da pošlje moje sluge, neka idu s tvojim slugama, neka idu u Jemen dole, u Ofir. Ako se sjećaš kad smo proučavali, imate tu bila 9. glava, prva kralja ima 10. glava, vidio sam da je Solomon slao lađe dole i odatle donosio nevjerovatnu gomilu zlata. Jer vam više, možda danas imaš tamo zlato, u Jemenu. Ako pogledaš vezi, tamo su, mislim, ima svaštima ratovanje i onako, ako neko ode tamo da traži zlato, ne znam kako se da preživi. Zanimljivo je da, kad je ovaj krenuo, lađe su se raspale. Nešto se desilo, ovo mesto, Azion Gaber, je bukvalno luka. Znači, nije krenuo, lađe su se nasukale i raspale su, ovo taršiške lađe. Znači, da je on pravio lađe koje su išle skroz u Španiju. To su, znači, trgovačke lađe. Znači, on je pravio to, trošio je vreme, snagu, jel da je Jozafat, da napravio lađe, da bi išao po zlatu i nije uspelo. Jako zanimljivo, ako pogledaš, to nećem čitati danas, pošto se tu spominje, u drugim dnevnicima se spominje baš ovo da razlog zbog čega su se ove lađe nasukale je to da je to Bog radio. Bog je uništio Jozafatu lađe. Zato što je napravio savez sa Ahabovim sinom i zbog toga što nije bila Božja volja da on ide sa Ahabovim sinom dole po zlato. Jako zanimljivo. Znači, Bog je nekako uzeo, umešao svoju ruku i lađe nisu ni krenule i nasukale su se. Ja vam rečem, je, pa što niko ne zna da vozi lađe. Sigurno zna, ali Bog nije hteo, nije dopustio. Tako da su raspale tamo na početku putovanja. Nije dopustio. Ja vam rečem, koliko je para potrošeno da se naprave lađe? Koliko je vremena potrošeno da se naprave, da uzmeš drvo, da kopiraš te lađe koje su, znaš, tada bilo najbolje lađe za trgovinu, za nošenje tovara. Znaš, koliko ljudi je imalo posla i koliko meseci je prošlo, razumiješ, koliko živaca, koliko svega, i na kraju ništa, propalo je, potonule su lađe. Razumiješ, ono smešno, jel da? Nevjerovatno. I kaže druga dnevnika, Bog je to uradio. I onda posle vidimo ovde da, kad je rekao Ahabove kralj, Ohozija, ajde idem s tom, napričimo, dođi, posle ja moju da s tom ponovo nek idu, ovaj nije hteo, ukapiruje, ne, Bog neće ti, s tobom i zaboravi. I to je kraj. Znači, Jozafat je ukapirao Božju volju na težak način. Ja sam razmišljao o meni, o tebi. Koliko, znaš, tako kada tvoja lađa potonu, a pazi, potonu ne, ako nisi još potonuće, ulažeš, razumeš, tvoje vreme, tvoj život, tvoje živce, razumeš, znaš, ideš i nadaš ljudi da ti pomognu, razumeš, i pare ulažeš, i mučiš se nešto da uradiš, i nisi u Božjoj volji. I kad treba da krene ta lađa, kad treba taj projekat da krene, to što ti zamisli u tvojoj glavi i ne uspe kako treba da se sve raspadne, šta onda? Pa ništa. Bog je dopustio tvoja lađa potone zbog toga što ko zna šta je bilo da si otišao? I da mišljam, ko zna šta je bilo da je Jozafat otišao tamo sa Ahabovim sinom, koji, vidjet ćemo, je bio isto pokvaren kao Ahab, ne kao Ahab, ali je bio isto čovjek koji nije hodao s Bogom. Koja je garancija da ovaj čovjek ne bi, znaš, kad vidi zlato, ako hoćeš da posuđuješ prijatelje najbolje, onda stavi novac između njih. Odme, probaj, imaš prijatelja. Probaj nešto zajedno da radite za novac. I probaj ti da uzmeš više nego što on treba dobije. Razumeš, bit će zub, bit će ono kao, znaš, najbolje prijateljstvo može da se slomi. Mislim, to onda nije dobro prijateljstvo, svakako, ali glavno ne treba ti. Ali novac. Ne znam šta je bilo, kad bi bilo, ali razmišljam često. Možda bi ovaj ubio jo, možda bi, ne znam, pokrao bi ga, možda bi ovaj dobio silu, pokvareni kralj sa tim zlatom, koju Bog on ne bi hteo da on ima. Jel da, pošto novac jeste sila. Možda bi kupio vojsku i ne znam šta je bilo. Uglavnom nije bila Božja volja.
kad se tvoje vlađe raspadnu, kad tvoje planovi ne, se ne obistine, ono što ti htjela da bude, kad ne bude, kako si ti htjela da bude, šta onda? Ništa. Hvala Bogu što te nije dopustio daš do kraja i da potpuno, da ti potoneš. Nek lađe potonu, nek se izgube pare, nek se izgube živci, znaš, neka se umorimo, znaš, neka čak i ostareš tako što si radio nešto što nije Božja volja, samo da ti ne budeš izgubljen na kraju, razumeš? To je mnogo manja cena nego što može da bude krajnji rezultat toga da ne hodaš u Božjoj volji. Tako da hvala Bogu na ovim brodima, taršeškim. Mislim, ime mi onako zvuči kao je, sigurno su bili fancy. Sigurno je bilo kao je, razumeš koje brodove su napravili. I dva minuta posle toga što je šampanjac bio razbijen, znaš, na, kako su krenuli razno potom i ogledaj kao, šta je ovo bilo? I Bog kao je, to sam ja uradio. Bog je rekao, znači kroz drugu kraju dnevnika vidiš tačno, Bog kaže, to sam ja uradio što si uzeo, sklopio savez sa Ahabovim sinom, a to ja ne želim. Hvala Bogu. Neka potone sve u tom životu, samo da ti hodaš u Božoj vodi, jel? Znaš, i to su teške lekcije, sad možda mogu ja da govorim onako sa smeškom ovom, ali kada realno prođeš kroz te stvari, kada potone ono gde si ti, gde je tvoje srce bilo. Mislim, možda budeš ogorčen, možda budeš čovjek koji počneš da mrziš sve. Ali da li treba da mrziš? Pa ne, znaš, to si živi. Izvukao si živi u glavu i evo si živi, hvala Bogu, i vrati se, znači, hode sa Bogom. Tako da, jako zanimljiv događaj. Ovo je sa lađama. 51. stih kaže, i počinu, znači, umro je Jozafat kod otaca svojih, pogrebuše ga kod otaca njegovih u gradu Davidovu, oca njegova, a na njegovo se mesto zacari Joram, sin njegov. Znači, uskoro ćemo vidimo novu generaciju, sledeće nedelje ćemo vidimo, posmatrit ćemo carstvo Izraela, Ohoziju, ovog čovjeka koji je hteo da ide po zlato sa, sa Jozafatom, ali Bog nije dao. Vidjet ćemo Iliju, znači, vidjet ćemo kako, kako dolazi vatra sa neba i pali ljude. Vidjet ćemo svašta sledeće nedelje. A uglavnom, kako završamo Jozafatov život, tu imaš par stvari. Hoću da odam, znači, drugu kraljevima i da posmatramo tamo još neke detalje koje nisu napisane ovde u prvoj kraljevima. Tako da, znači, otvori Biliju drugog dnevnika, 17. glavu. Znači, ovo je paralelan, ovo je opis, paralelan opis onoga što se dešava, znači, ovde, samo da nam daje veća, znači, više detalja. Znači, druga dnevnika, 17. Na šta se zacari Jozafat, sin njegov, sin Azija na njegovo mesto i ukrepi se na Izraela. Okej, okay, znači jasno ti je, govori se o Jozafatu. Znači, ne smijem stih po stih, negdje pročitamo sve, ako ćeš kući pogledaj ove stihove, pogledaj, znači, 17, 18, 19 i 20 u glavu. Ako hoćeš, ako nećeš, ne moraš. Uglavnom, ja hoću da vidim samo par detalja koji tamo nisu opisani. Naprimjer, cijela 18. glava, nećemo čitati pošto jeste opisana u 21. glavi što smo proučavali prošli put. Znači, potpuno kako je Jozafat otišao i bio je tamo sa Ahabom, to je opisano skroz, znači od A do Ž, sa par detalja, to smo videli prošli put. Uglavnom, hoću da vidimo, znači, u 17. glavi kaže da je postao kralj, znači, i hoću da vidim kako je ojačao carstvo. Znači, postoji jak kralj i vidimo da je skupio neku vojsku, ali hoće da vidiš 7. stih. Kada je treće godine svoga carovanja, posla knezove svoje, Benhalija i Abdiju i Zahariju i Netanajla i Miheju da uče po gradovima judinim. Šta da uče? Posla je ljude svoje da idu po gradovima u Judi, tamo gde je on kralj, Jozafat, da uče. Pa što ima da uče, razumeš, ako si kraj, treba ti svetska jaka sila, vojna strategija, ne, poslije ih je da uče. Poslije da biblijski učitelje, razumeš, bukvalno. Kada odeš, pošlješ ljude, misionare u gradove Srbije da uče Bibliju.
Jako je mogu, šta ovaj, kako je, kako je zapad razmišlja? Zašto nije poslao vojsku da čuju granice? Na zašto nije otišao odmah po zlato da nabavi novac da može da kupi ratnike, da može da kupi oružje da naprave, da napravi štitove, da kupi konje i kola, da se bori. Ne, ovaj čovjek je postao biblijski učitelj. Poslao je po gradovima Jude, razmišljaš kao je, kakva je strategija ovo? Što kaže dalje, kaže, deveti stih, i učaku po Judi, imajući pri sebi knjigu zakona gospodinova, i prohođah u sve gradove Judine, učeći narod. Znači, učili su zakon, imali su knjigu zakona gospodinova, gospodinova, stari zavet, ono što bi ja danas rekao, imali su Bibliju, razumeš. Ono što mi danas imamo kao novi zavet i star, oni su imali Toru, išli su i učili su. Mislim, par puta ćeš vidjeti, ćemo ako budemo proučavati da se izgubio zakon, narod je propadao, i onda su našli zakon negde i počeli da čitaju pod Nehemijom, na primjer, i narod je držio probuđenje, razumiješ, čitali su reč, učili su Bibliju. Ovo nemoj zaboraviti, učili su, ovaj čovjek je poslao umjesto ratnika, umjesto, znaš, ne znam, ekonomista, što bi obično kraljevi radili, razmišljam današnjem vremenu, poslao je biblijski učitelje da idu u svakom mjestu da uče zakon, da čitaju Bibliju. Kao danas ćemo imati biblijski čas. U svakom gradu, svake nedelje od 6 sati. Ok. U svakom gradu imaš biblijsku radionicu ili crkvu, znaš, sinagogu, šta god, uči u Bibliji. Neverovatno. Znači, čitaju zakon gospodinov i kaže 10. stih i dođe strah gospodinov na sva carstva po zemljama okolo Jude, te ne ratovaše na Jozafata. Ovo je realno. Realno je da skupiš vojnu silu. Jer tvoji neprijatelji vide da ti imaš oružje koje niko nema. Da imaš oružje takvo da su tvoji vojnici, kad su bukuti u uniformu, postoji nevidljivi. I to nijedna vojna sila nema. Tako da sa tvojom nevidljivom vojskom možeš da odeš do, znaš, da opsedneš bilo koji grad neprijatelja. I onda čuju to da imaš oružje koje niko još nije izmislio. Nije loše oružje, nevidljivo, nije cijela. Inače, samo da znaš da već godinama se radi na tome. Ne lupam gluposti, znači pokušavaju da nije bitno. Samo ono što znaš, znači, nije to uradio, nego je učio Bibliji i zbog nekog razloga neprijatelji Jude sišao je strah gospodina njih i nisu smeli da napadnu ovog kralja. To meni treba, to tebi treba, jel'a? To treba ovoj državi. Država bez Boga propada. Može biti najjača država na svijetu, može da ima najveći tenkove, nevidljive ljude, razumiješ? Može da ima Robocop, razumiješ, ratnike, šta god, propašće. Pogledaš, ovo ti je, ovo su dragoceni stihovi. Učuje Bibliju i Bog je jačao državu. Da ljudi imaju strah od njih. Ne uglede vera, razumiješ? A ovako će, ovo se dešava u tvom životu. Tvoja čina jeste u Božoj reči. Ne u tome da ima da budeš jak, da budeš sposoban, da budeš nevidljiv čovjek, razumiješ, da imaš nešto što niko drugi nema, nego da imaš Božju reč u tvom srcu ugrađeno, da je čitaš svaki dan, a to je dosadno. Nemoj, nemoj slušaš, radi šta hoćeš, nemoj, čitaj Mikija Zabojnik, čitaj knjige što je pisao Martin Luther, čitaj knjige što je pisao Spurgeon, imaj knjige svaki dan, reč za danas, što je pametan čovjek pisao, čitaj! I oni će neprijatelji dobiti snagu i neće imati strah od tebe i bit ćeš slab. Tvoje granice u tvojom životu će biti osvojene. Ali čitaj Božju reč, bit ćeš jaka osoba. I neprijatelji će se bojati tebe. Nemoj, znači radi što hoćeš. Znači ja, znaš, neću nikoga da teram. Znam realnost u mom životu. Kada ostavim Bibliju, najteže mi je da čitam Bibliju, veruj mi. Lakše mi je da čitam bilo koju glupost. Lakše mi je da gledam bilo koju glupost. Ali da uzem Bibliju, to mi je najteže. Ali kada to radim, mislim, čitam je svaki dan. Znači, ne znam se kada je bilo da nisam čitao, ali što više sam u Bibliji, znaš, jak sam. Tamo je tvoja čina, to je moja čina. Tako da ovo što viš ovde, uzmi kao recept za tvoj život. Uhvati je,
čita je, voli je, ne misli da ti bude idol. Biblija može da postane idol, nekim teolozima jeste idol, znači čisto znanja, da se napune znanja, da znaju da poklope drugog onog, ne zbog toga, nego da je čitaš, da čuješ Božje srce. I garantujem ti, znači ne ja, nego ono što mi da govori, 100% bićeš jaka osoba. Oći budeš slab hrišćanin, čitaj knjige. I ostavi Bibliju, nemoj da čitaš uopšte. Znaš, budi nezainteresan, vidjetske časove, nemoj da odi u crkvu da se hraniš duhovno. Znaš, uzmi zabavlje svoj um sa lepim rečima, pametnih ljudi, bićeš slab. A uzmi Bibliju, bićeš jaka osoba. Znaš, to vidim ovde, kako volim ove stihove. Znači, strah Gospodin došli na njih. Aaaa, to nam treba, razumeš? To treba ovoj državi. To treba hrišćani u ovoj državi. Treba nam Biblija, ne treba nam ništa drugo. Knjige i, znaš, kursevi, ne znam, treba nam reč. I kaže da, znači, i sami Filisteji, znači Filisteji koji su uvijek bili neprijatelji Izraela, mrzeli su ih, tamo su živjeli u Izraelu, kaže, Filistejci su donosali Jozafatu darove i danak u novcu. I Arapi dogonjahom u stoku po 7700 ovnova i po 7700 jaraca. Tako napredovaš Jozafat i podiže se veoma i sazide u Judeji kule i gradove za žitnice i tako dalje i hrabri junake skupi. Neprijatelji su došli i počeli da mu donose bogatstvo. Je. Jer ja mišljam kako često zaboravim da stvarno moja čina jeste u tom zajedništvu s Bogom. Odmjeno. Moja čina, znaš, rezultat onoga što radim za Boga, rezultat onoga što ti radiš za Boga. To je posao. Znaš, tamo gde te Bog koristi, tamo gde radiš, tvoji planovi, razumeš, ako ne uspevaju, možda nisu Božja volja, možda jesu, ali možda si slab, možda zbog toga što ti hoćeš da uradiš stvari u telu. Ali zanimljivo je kao što vidiš ovdje, kao što vidiš u cijeloj Bibliji, da ja mog duhovnog čovjeka uzem i utvrdim u tom zajedništu s svojim nebeskim ocem, upoznavanju njegove reči i ovo ostalo, ovaj džumbus koji je oko mene, koji tako želim da provodi, želim da popravim, želim da bude napredak neki, napredovat će. Ja obično, ja zaboravim to, ozbiljno, često. I onda hoću ja da uradim stvari, možda da funkcioniraš, u stvari Bog me vrati na ovo što vidim ovdje, da ti provodi vreme sa mnom, u mojoj reči, to, i to mogu da uradim. To je teško. Da imam zajedništvo sa Isusom svaki dan, čitam njegovu reč svaki dan, da razmišljam o njoj dan i noć, i onda sve ovo ostalo što se trudim da funkcioniše, će funkcionisati. To je tako, ne? Pazi, ovaj kralj, ludak, Jozafat, nije normalan. Znači, veruje da Božja reč funkcioniše. Veruje da ako se ujačamo kičmu države u duhovnim stvarima, ovo ostalo će doći na svoje mesto i tako je bilo. Neverovatno. Ovo je za vreme Davida bilo tako, razumiješ? Mogu da mislim, izgleda radmiš, gleda, je, ovo je pesma za naše uši. Kako je dobro živjeti u ovoj državi sada. Kako je dobro biti u tvojoj koži, kad se stvari dešavaju, jel da? Kada Bog radi, kada svoju volju izvodi, a to radi kada ti hodeš s njim, jel da? Ne kada hoćeš da izvedeš ti njegovu volju, pošto onda je sve miriše na telo i sve je užasno. Tako da, tvoje mesto u životu, tvoje kraljestvo, znaš, neka napreduje, tako si napreduje, ti imaš zajedno s Isusom. I to je sve. I uvijek spominjem taj stih gde tražite najpre carstvo nebesko, sve ostalo će vam se dati. Pa ne, ovaj čovjek je ludak. A sve ono tu radio. Da li ću ja da uradim, da li ja verujem Bogu i, znaš, imam prpe i vere da tu uradim petlje i vere da tu uradim, ne prpe, to je naš drugo, jel? Uglavnom čitamo dalje, onda 18. glava, to je bila u, to smo proučavali, kako je išao i bio je tamo s tim Ahabom. 19. glava, kako je postao sudije, na razne mjese da sude, kad je neki problem, da reše problem. I glavno idemo u 20. glavu. I u 20. glavi vidimo nešto zaplet.
Znaš, svaki život ima zaplet, jel da? Kaže, a posle toga, sinovi Moabovi i sinovi Amonovi i s njima koji žive među sinovima Amonovim, dođeše da se ratuju na Jozafata. Znači, to su ljudi koji su isto bili, živjeli kao komši Izrela, znači s druge strane Mrtvog mora i tamo dole, znači Amonci, Moabci, koji su uvek bili neprijateljski raspoloženi prema Izraelom, zbog nekog razloga su ustali i odlučili su idemo na Izrael, posle dosta vremena. Zanimljivo. Šta je sad ovo? Šta se dešava? Zašto? Pa hodimo Bože po tvoje voje, držimo se tvoje, šta se dešava sad ovde? I uglavnom kada čitaš dalje vidit ćeš da Jozafat se uplašio. I to je rekao Bogu, Bože mi se bojimo. Znači Bože, pomozi. Ne, uglavnom, ajde čitamo njegovu molitvu. Kaže, sad je to 10. stih, izvinite, 20. glavi. A sad, evo sinovi Amonovi i Moabovi, i oni iz gore Seira, kroz koje nisi dao sinovima Izraelovim proći kad izjahu iz zemlje Egipatske, nego ih obiđoše i ne istrebiše ih. Evo, oni nam vraćaju, došavši do nas, nas istraju iz nasledstva Tvojega koje si nam predao. Bože naš, zar im nećeš suditi? Jer u nama nema snage da se opremo tome mnoštvu velikom koji ide na nas, niti mi znamo šta bismo činili, nego su oči naše uprte u tebe. Znači, uplašen je. Ovaj čovjek je uplašen. Kaže, nema snage u nama, se borimo protiv oko ljudi. Zanimljivo, jel da? I šta kaže dalje? Znači, da je preskočeno, ili 15. stih, drugi deo. Ovo je Boži odgovor. Znači, Jozafat se moli Bogu, kaže, Bože, mi smo ufonjeni. Mi ne možemo, pa ovo su drevni naši neprijatelji. Još od Mojsijevog vremena. Prošlo je 400 nešto godina od onda i evo šta se dešava? Ustaju na nas. Ah, Bože, šta da radimo, pomozi nam. I kaže, 50. i drugi deo, ne bojte se, ne plaši se tog mnoštva velikog, jer nije vaš rad, nego Božji. Kako se dobro reče, la? A to je tako, kada hodaš s Bogom, nije tvoj rad, nego je Božji rad. Ne? Kad ne hodaš s Bogom, onda je tvoj rad, tvoja borba, ti moraš da rešiš probleme sve, ti moraš spasiš ceo rad, moraš... To je moguće. Pa nije moj rad, nije tvoj rad. Bog kaže, nemoj se nervirati, zapate, znači to je moj rad, nije vaša borba, nije vaše, ja ću se boriti. Kaže, sutra izađi, tačno mi kaže gde da ode, znači tamo prođi na brdo Sis i naći ćete ih na kraj potoka prema pustini Jeruelu. Ne treba vi da se bijete u ovom boju, postavite se, stojte, pa gledajte kako će vas izbaviti Gospodin Judo i Jerusaleme. Ne bojte se i ne plašite se. Sutra izađite pred njih i Gospodin će se biti sa vama. Znači, vaše samo izađete napolje. Da se pokažete, ne morate ništa da ugradite. Znači, idite i pokažete se. Budite hrabri da se ne boje, nego da izađu. Pazi, ovo nije svejedno. Mi će svejedno otići, nije svejedno što znaš da šta će biti. Ne znaš šta će biti u stvari i treba da veraš Bogu. Tako da, njihovo je da veraju Božim rečima, da je Boži rat, da ovo što čuju su Bože reči. I kad god uzmeš i baziraš svoj život na Božim rečima i veraš mu, zna će biti dobro, jel da? Biće dobar kraj. Tako da, kaže, ta si Jozafat savje licem ka zemlji i svi judejci, Jerusalemljani, padaše pred Gospodinom, pokloniše se Gospodinom i leviti od sinova Katovih i od sinova Korejevih ustaše te hvališe Gospodina Boga Izraela glasom veoma visokim. A ujutru ustavši rano, iziđoše u pustinju Tekvansku, a kad izlaže ustade Jozafat i reče, čujte me judejci Jerusalemljani, verujte Gospodinu Bogu svojemu i bit ćete jake. Verujte prorocima njegovim, bit ćete srećni. I tako, dogovorim se s narodom, postavi pevače Gospodinove, da hvale svaku krasotu
idući pred vojskom, govoreći hvalite gospodina, jer je do veka milost njegova. A kad počeše pesmu i hvalo, obrati gospodin zasadu na sinove Amonove i sinove Moabove i na one iz gore Seira, koji iziđoše na Judu, te se razbiše. Jer sinovi Amonovi i Moabovi ustaše na one iz gore Seira da ih pobiju i potru. I kad pobiše one, iz gore Seira udariše jedna drugoga, te se potraše. A kad Juda dođe do, stražare prema pustinji i pogleda na mnoštvo, a to mrtva telesa leže po zemlji i ni jedan ne beše ostao živ. Razumeš ovo događaj? Ovo je nešto nenormalno. Bog kaže, izađite, samo se pokažete, ništa drugo. Verujte mi, ok, sutra dan ujutro skupili su se Jozafat, znači daje govor, kaže, verujte Božim rečima, znači, verujte Bogu, bit ćete sretni, verujte Božim prorocima, bit će sve u redu. Tako da, ajde da idemo napolje. I kaže da je stavio ljude koji su vodili slavljenje. I bukom kako su pevali Bogu, da je, govorite svaku lepotu Božju. Slavite Boga za sve što je stvorio, za sve ono što vam padne na pamet, za svaku lepu stvar koju vam je dao. Slavite Boga. I kaže, govorili su, znači, pesmom da hvalite gospodine do veka milost njegova. Ne znam, pevali su Bogu, slavili su ga. Slavili su, pevali su, pevali su, slavili su, hvali su Boga zajedno, svi zajedno, tamo su vode slavljene napred, oni idu napred, vode gomilu ljudi. I kako su išli, s druge strane, ovi neprijatelji, znači Moabci i Amonci, su prvo, zbog nekog razloga, napali stražu koja je bila na gori Seir. To su, znači, drugačiji narodi, sve, ali, zbog nekog razloga, ovi su ubili ove, ali oni su na jednoj strani. Posle toga, kad su Moabci i Amonci pobili ove iz Seira, okrenuli su jedna drugoga i pobili su jedan drugoga. I kad su došli, znači kad je ova gomila ljudi koji slave Boga došla do toga, treba se bore, do prve straže, kad su samo gledali leševi na sve strane, nije im jasno. To je Bog uradio. Ovo je realno. Znači, oni samo slave Boga, i ovi ludaci tamo, nešto im se u glavi desilo, i zakačili su se, ko zna šta je bilo. Ja pretpostavljam da jeste, znaš, Bog koristi praktične stvari, tako da može se zakačili zbog nečega, čije će bude plen. Naš, ne, vaš će, razumiješ, ne znam šta je na kraju. Oni međusobno su se poklali. I došli, Izraelici gledaju, kao ne možemo da verujemo. Znaš, uglavnom, i posle slavili Boga za, znači, sve što je uradio. Pazi, ovdje ima lekcija. A ne, ne ima lekcija, koji bude se nerviramo, jel'a? Uglavnom, uzmi ovo, ovo je blago, znači ovo je ono dry kamen koji smo našli, ne znam da čita ovo nekada, ovu glavu, ako nisi, onda ovo uzmi i stavi duboko u tvoj život, stavi duboko u tvoje srce. Tvoje da slaviš stvoritelja neba i zemlje. Tvoje da ga slaviš, tvoje da mu veruješ, da se držiš njegove, da imaš zajedništvo s njim, on će da reši sve ostalo. Mi ovdje govorimo o realnoj borbi, fizičkoj bitci, gdje neko mogao da ostane bez ruke. Da si ti bio tamo, ko zna da bi umro, da bi te probali, razumiješ, i posle bi se muči nedlju dana, razumiješ, i umro bi, zašto ne, nema lekara. I ko zna šta je bila. Može bi te ocekli uvo. Može bi otišao iz bitke tako da do kraja života si osakaćen, razumiješ, i ne znam. Znači, borba, smrad, razumeš, i znaš, vidiš druge oči drugih ljudi, možeš da ga ubiješ mačem, i on vidi tvoje oči, i na kraju, znaš, ubio si ga, ja, čovjek možda ima porodicu. Borba, razumeš, rat, realno. Ne, oni su slavili Boga i Bog je rešio sve za njih. Mislim, neverovatno. Meni ja tako govori o slavljenju, i to je neverovatno. Znaš, ne znam kako je tvoj stav prema slavljenju. Prema tome, prema čistom aktu da slaviš tvog Boga. Znači, da ga slaviš. Pazi, ovdje ne govorim samo 20 minuta pre časa, razumijem se skupno. Govorim o tome, ali govorim više o stilu života. Mislim,
ovo je ludačka stvar, ako razmišljaš praktično. Znaš da ima praktičnih hrišćana, praktični su, suviše su praktične, toliko su praktični da je čak Bog ne može da ih koristi. Znaš, toliko su organizovani da Bog ne može da uđe u njihov praktičan stil života. Ti praktični hrišćani često ismevaju hrišćane koji su kao i u zapad, koji slave Boga. Šta će biti? Ne znam, ovdje slavim Boga. Ali moraš, ovdje slavim Boga. Ja, znaš, ne znam, nekad imamo naš svoje padove, svoje uspone. Nekad sam ja bio na tom mjestu i sam razmišljao, pzdo, ludak, razmišljao. On kao, i razmišljao, kako može tako jaka osoba? Slavi Boga, znaš, ne zanima ga šta drugi misle, slavi Boga energično. I Bog blagosli život tom čovjeku. Zašto je Bogu ugodno kada čovjek slavi njega, ugodno mu je. Uživa kada ti, Bog prebiva u slavljenju svog naroda. To nemoj zaboraviti. Znaš, kad se skupimo zajedno ga slavimo, dobro naš, to je vreme da donosiš tvoje srce njemu, da ga slaviš za lepote koje je uradio. Jer ja mišljam, mislim da treba nove pesme. Meni neka, ja više, ja nemam, iskreno ne mogu da pevam pesme koje pevam 20 godina, ozbiljno. Znači imam problem u srcu i nemam, kad čujem onako, upali mi se mozak i bukvalno mogu da razmišljam o svemu i da pevam. Ti si, ne znam da li sam jedin ja takav idiot, ali uglavnom, znaš, trebaju sveže pesme. Pesme sa ratišta. Pesme koje su realne, znaš. Ovo je bilo sveže pesme, da idemo, borimo se i pazi, ovo je bilo slavljenje. Zašto njihov život je možda na kraju i, znaš, možda slavljamo te, bilo je živo slavljenje. Bog uživo živo slavljenje. Hoću samo tebe da ohrabrim, da budeš čovjek koji donosiš tvoje srce Bogu, koji ga slaviš energično. Nema veze šta drugi misle, nema veze šta drugi gledaju, možda neko neće da ustane. Ti ustani, razumiješ. Možda neće da ustaneš, nema veze. Ali budi čovjek koji slaviš Boga. I tamo će Bog da donosi pobedu u tvom životu. Nama svima trebaju pobede u životu, ne? Trebaju nam. Znaš, to na koliko puno ratišta. Znaš, neki od vas takvi ratnici, to je nevjerovatno. Znaš, na tvom poslu, na tvojoj porodici, znaš, imaš gomilu neprijatelje koji te mrze, u domu tom, u tvom rođenom domu imaš neprijatelje koji su tamo i, znaš, ne mogu da podnese tvoj mir iz hrišćanski, razumiješ. Znaš, neki od vas nevjerovatni ratnici, budi čovjek koji su, i neki od vas znate da bez slavi ne možeš da opstaneš jedan dan, jel? A to je realno. Znači, tamo je pobeda u tvojom životu. Dođeš do tvojeg Boga i da znači, slaviš Boga što njegova milost je nova svakog jutra. Znači, svaki dan, znači što je velika njegova milost. Na sve lepote koje Bog daje u tvojom životu. Tako da, par stvari su ne danas, ali stvari koje su donose pobedu za tebe. Ako nisi čovjek slavljenja, onda gubiš teritoriju. Ako nisi čovjek reči, gubiš teritoriju. Znači, ako nisi čovjek vere koji veruješ njegove reči, gubiš teritoriju. Znači, ovo su nevjerovatne stvari koje učimo kroz život i od zafata. Tako da, znaš, razmišljaj ovim stvarima, živi ih i znaš, neka nam Bog da pobedu. I da će. Bez sumnje. Ajde se molim. Bože, hvala mi tvoje reči. Bože, ja verujem. Ono što tu kaže je tako. Bože, znam kako ludo u očima sveta izgledamo kada verujemo tebi, kada čitamo tvoju reč, kada se držimo tvoje reči, kada te slavimo. Izgledamo kod najveće bude letene. Ali Bože, ti si tamo, ti si uslavljena. Bože, hvala ti što si izabrao lude stvari ovoga sve, da osramotiš mudra, da osramotiš sposobno, da osramotiš ono što je moćno ovom svijetu. Bože, daj da budemo ludi ovom svijetu. Samo da budemo u tvojoj volji, Isuse. I Bože, ti donosi pobjede u našem životu. Bože, ja ti molim, ako neko ovo večer ima problema s tome, da čita tvoju reč, ja te molim, pomozi nam, Bože, tvojim duhom. Bože, ti nam daj stvarno tvojeg duha da provedemo vreme u tvojoj reči, Bože. Ti nam pomozi tvojim duhom da budemo ljudi slavljenja. Ljudi koji donose srce tebi svaki dan. Ne samo kad smo tu par puta nedelje, nego kad nas niko ne vidi.
srce koje se seće tvojih dobrih stvari. I koliko ih ima. Bože, dobro da imamo, da smo živi, da možemo da vidimo, možemo da čujemo, možemo da mirišemo, možemo da hodamo, imamo noge i ruke. I počneš od toga, Bože, možda završimo od toga da kako si moćno stvorio svemir, kako možemo da uživamo u tvojom stvaranju. Bože, samo slavimo ti si, Bože, malo da budemo ljudi slavljeni. I hvala ti u tvoje ime. Amen.